I pozdrav svima ljudi, dobro došli u moj novi video. Danas kao što vidite snijamo Gangster Vegas. Rješavat ćemo misije. Ovu emisiju ćemo da zovemo od blata do zlata, baš kao i muđa. Skupljat ćemo pare, kupovat ćemo automobile, koja god vi želite. Napravit ću sobstvenu firmu, nazvat ću je kako vi to želite. I pređemo na stvar. Čekamo samo da učitam. Ok, smanjimo samo. Eto je to. Pazite ovako, imam nekih 230.000, nije nešto, ali za početak je dobro. Možda onako pušku, eventualno možda imamo neki auto. Evo ako za pištolje imamo, vete par uvek, razumete, ono moje. Evo uzit ćemo ovaj pištolj. Uzit će se ovdje u rosa. Evo imamo za ovaj pišt, pušku, za ovu ne, molim. Imamo za ovu, mogu li uzemo ovu. Nemamo, nećemo ništa da uzemo, imam neki auto da uzem. Malo loši, evo imamo ovaj, mogu li ovaj da uzem. Onako, ništa specijalno. Mercedes, za Mercedes da mogu li škupiti. Uzemem tomu motora ako želite. Evo, kasa je bilo. Uzemem ako hoćete. Ili ovdje. Ajde, možda ga uzemem. Nešto uzet ćemo krase za sada. Ten ten. Eto, to je to. Uzeli smo naš kroser. E sad bi trebalo da se na parkingu pojavi kroser. Kako? Aha. Ne. Ja sam i Q200. Da, na parkingu. Evo ga. A da, najlagan. Oma ću mi pređi u neku misiju. Još malo ću da... Vidim s nekim da snijemo zajedno. I to je bilo to. Idemo. Izvini kolega. Aj ne mogu. Koju ćemo misiju da rešimo danas? Spremio sam tu neke misije. Vi lajkujte, subscribeujte se. I da pucaju komentari. Sada ćemo da idemo, evo ako mogli bi, kod njena misiju. Normalno, samo jurimo pare, uzet ću neku kuću u skorije vreme. Sad idemo pod ruzu. Sad žurimo pod ruzu. Ovi kombijem, idemo pod rozu, već se doda da premotam ili vozim samo. Ali uglavnom tada idemo pod rozu. U kombi vozimo do rozu. Oh shit. A gdje te radine možete? Idemo, juram drozu. Ok, inače ne znam da igram toliko dobro. Jebeni ti dete. Te učuti više sve. Pustimo neku muziku. Ok, spremite se ovdje. Će biti... Eto, neka droza. Ili moram neku da ubijem. Ok, ovdje. Jedan mi ti mamu, ja. Eto, sad ću padam s pjesnice na njega. Ok, brzo, ovdje se uštekam, ne znam.
Понятно, что ли? Ушики ты, сына. Надо сейчас, наверное, яйца. Пам! Пам! Маму кебем. Из газа добил. Окей, вот я что за... Вот я мало что было. Что за лучше? Поедем идти, ма... Иди. Вот. Ну, что-то. Встань за пустокушу. Я сочи на рынке. Бей! Либо ты же бей сразу. Кто? Фрэнк. Творки. Окей, эхо, я сюда из узбек. Какой я сам хорошо не сын. Фу, нам это больше еще знает. Так, не буду чинить. Лиза, папа, ебануть. Маму, ебануть. Like a hell cut. Где валуйка? О, брат, ты как у Мессия. Как у Мессия! Идем. Ты чему песню твою ебнуть снимаму? И что ты делаешь? Кукер. И я. Дай, брат, или эвенти Мессия. Люди, видите, я... Idemo neku trku, vrati. Idemo to, idemo to. Budi me kuc. Kuc! Inače, zapatite svi mixom 0.5. Mixom... crta 05, brzo svi subscribe na Instagramu Aleksandar Donja crta DBC, brzo svi, znači, hoću da grvi. Ajmo. Ba stanite pičke. Sad ćete vidite kako moj odere jarca. Jebe mi ti mamu, gle, sve će da pomoći. Ajde, vozi! Ja, sad cepam sve.
Jo. Mun se vidi sve, ovo je najzajebaniji. Da sam na ovom jebenom mostu, ako preletim... Kurac sve. Evo, stižem ih. Ovo je najbitnije, da ja njih stižem. Zostavljamo za obove kita. E sad, on je pička. On je pička, jebeni muma. Prekidemo, to je to. Vidimo se u sljedećem klipu, do tada, pozdrav. Peace!